Evo. Teza, što je? Nigde. Stevo? Ne. Stevo. Gledaj u tetu. Gledaj ova. Finiša. Enta. Ajde, ja se skuvimo. Ćao. Ajde, obriši po. Kreneš od brade. Hoćeš da staniš? Tata! Voli. Avion. Gde si ga vidio? Video je gore od hotel, video ga je. Ladno vidi avion. Jan. I to onaj najmanji vidi koji se ne čuje. To je ovaj. A kako je ovo? E, Kiniša. Ili trebao bi da snim. Ja sam učem dečko. Nikolice. Mili, pa nemoj više da trčiš, Nikola. Pa nemoj! Jer on sad ima neki pele, mi smo pravili sve ponovno. Avion. Nemoj to da radi. Avion, a ko je ovde? Steva? Tu je Steva. Ćao, Steva. Kaži ćao, tete. Lepo tanče. Hej. Lepo tanče, malo. Ja ću da... Emoj. Emoj je danja. Sad ću gaći.